Dobar dan ljudi, evo nas ponovo na jednom izvlačenju giveaway-a, a to je za ovaj poklon account. To je izašlo 23. Hteo sam da ostavim nekoliko dana da se što više vas prijavilo i tako da prijavilo se vas ukupno 91. Klip je onako ok, solidno podržan. Moglo je to i bolje, ali ok. I sad sam došao na ideju da izvučem nekog. Znači, kopiram link. Idemo na sajt gde se to radi. Idemo paste. I idemo get YouTube comment. Onako. I idemo start. Da vidimo ko je taj srećni pobednik. 3, 4, start. Da vidimo. Frane Garač. Ime Lazar Mrkov. Insta Frane 07. Čestitam Lazar Mrkov. Frane 07. Znači, idemo da mu se javimo na Instagram. Evo nas ljudi na Instagramu, sad ćemo mu napisati lepo da je pobednik. Pozdrav, brate, pobednik si giveaway-a za account na kanalu Muka Gamer. Čestitam još jednom, javi mi se za dodelu nagrade. Znači, napisali smo mu. Sad moramo sačekati čovek da se javi. Kao što vidite, Frane Garač. Sad ćemo vidjeti da ga ima. Evo ga, Frane Garač, Insta Frane 07, pre dva dana. Nema laži, nema prevare. Tako da čekamo da se on javi u igri. Evo, čovjek mi se javio, znači da je tu i ne može da veruje da je osvojio giveaway. Ne trebaš. Sad ću ti ja poslati podatke od Aca. Evo ljudi, poslali smo mu sliku šifre od akaunta. Sad ću mu napisati nick ti je Nemanja Ristić. Tako da eto, i nick smo mu poslali. Čestitam. Sad ćemo vidjeti da sve ok. Tako da brzo se javio, što je najbitnije. Da ga ne moram čekati 3 sata. Tako da to je super. Vidite što je on sve pisao. Napisao je hvala još jednom. Ništa, učestvuj i dalje u giveaway-ima. Tako da, ljudi moji, videli ste, nagrada je uručena, sve po protokolu. Lik se zahvalio. Pobedni je Lazar Mrkov, Frane 07 na Insta. Tako da, ako vam se video ovakav klip i ako hoćete još ovakvih giveaway-eva, obavezno bacite like, subscribe i mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!